Gile. Gile. E, Gile, majko, dok ćemo da guramo ovaj krš? Nema mnogo, još 13 kilometara. I ja ne mogu više. Daj malo da stanemo, se odmorimo, Gile. Što se mene tiče, možda se odmaramo do sutra. Ja nigde ne žurim. A, ne. Odmor ne dolazi u obzir. Moramo da stignemo na sastanak. To nam je mnogo važno. Ajmo da guramo. Ajde. Ovo je možda pali. Ovo je palio. Umetnici, aj sad zapevajte.